Zamoliću gradonačelnika Šapca Nebojšu Zelenovića se pridruži ove poslednje večeri zone novog optimizma na gradskom trgu Grado u kome se brine o kulturi. Dobro večer. Da se namestimo, podesimo mikrofone. Dakle, 7% novca iz budžeta, gradska vlast odvaja na kulturu, više puta nekako ponovili to večeras. I malo nam je Nela pomogla shvatimo zašto i koliko to važno, jel tako kad uporedimo sa nekim uobičajenim ili taj koji teži nuli na republičkom, a zašto vi onda ne menjate praksu? Pa mislim da posle 5 dana novog utipizma ovde u Šapcu i prethodne godine, evo ove sad, je potpuno jasno da ulažući novac u kulturu, mi zapravo ulažemo novac u sopstvene građane, u njihove snage, u njihovu sposobnost da odluče ili da prepoznaju šta je dobro, a šta je loše za njih. Ljudi koji ne mogu da prepoznaju šta je dobro, a šta je loše u jednom društvu, kome tako ljudi ne mogu da odlučuju, u tom društvu je sve moguće. Pa je moguće i ovo što mi danas živimo. I ja sam nesrećan zbog toga što danas je moguće održati zonu novog optimizma samo u Šapcu. Zamislite Srbiju sa zonama optimizma. Zamislite hiljade i hiljade mladih ljudi stvaralaca u kulturi. Zamislite gradove koji imaju 7% i više budžeta koji troše na muzičko stvaralaštvo, na likovno stvaralaštvo, na knjige, biblioteke, na sve ono što negde može da oslobodi ljude. Zamislite slobodnu Srbiju. Da li možete da zamislite Srbiju u kojoj se potroši godišnje 25 miliona evra na kulturno stvaralaštvo? U toj Srbiji, ovo što danas mi živimo, o čemu je sad malo pre pričao i Slobodan i svi ljudi pre mene, to ne bi bilo moguće. Zato je važno naše opredeljenje i to nisam, dakle, tih 7% za kulturu nisam odlučio ja. Dakle, tih 7% za kulturu postoji od 2000. godine na ovamo. To je konstantno ulaganje u osnovne, bazične vrednosti jednog društva u sopstvene građane. Zato je danas grad Šabac slobodan grad, a u grad, slobodnom gradu imate jednu zonu optimizma. Moguće je. Dakle, ako je moguće da na nekakvim izborima građani jednog grada glasaju drugačije od čitave Srbije, ajde da se zapitamo zašto se to desilo. Zašto su građani Šapca odlučili da na jednoj debati koja je bila 2016. godine, umesto 0,6% za kulturu koliko su tad predložili naprednjaci želeći da se prati politika vlade, a mi nudili 7%, zašto su građani glasali drugačije? Pa zato što su znali da glasaju za sebe, za svoju slobodu i za svoje slobodno razmišljanje, za mesto u kome će sutra njihova deca odlučiti da žive, da rade, da stvaraju, da kreiraju porodicu. E sad ja vam kažem da bez kulture, bez ozbiljnog stvaralaštva nema slobode. Nema slobode. I zato pozivam vas odavde da zajedno pošaljemo večeras poruku da mi bez ozbiljnog otvaranja uma za nove stvari, za modernu Srbiju, za vrednosti kojima težimo, nećemo uspeti da od Srbije napravimo pristojno mesto za život. Zahvaljujući kulturi, mi nismo donosili samo odluke u politici, govoreći pritom samo na to što smo odnosili političke pobede. Mi smo pobeđivali u ekologiji, mi smo pobeđivali u obrazovanju, mi smo pobeđivali u socijalnoj zaštiti. To su odluke koje su proistekle prvenstveno iz toga što je ovo jedna sredina u kojoj može da se normalno razgovara, u kojoj treba da debatujemo o tome. Kako treba da nam izgleda zdravstvena zaštita? Da li želimo da imamo škole u jednoj smeni? Da li želimo da imamo ljude koji mogu da imaju dobro plaćene poslove? Šta su njihove ideje i talenti? Kako da ih oni ostvare? Ja mislim da nema puno mesta u Srbiji na kojima možete ovako da razgovarate i nema puno mesta u Srbiji na kojima možete uopšte da razgovarate. Ali evo, ima jedno, dobro je da se to desilo ovih 5 dana, dobro je da u Šapcu građani mogu da odlučuju na referendumima o novcu, svom novcu od poreza na imovinu, i to je samo početak. Zamislite drugačiju Srbiju.
zamislite bolju Srbiju. Ako verujemo, ako nismo ono što je malo pre Slobodan pominjao, pominjao je ozbiljno strah. Dakle, mi smo deo jednog projekta koji u ovom trenutku sprovodi Aleksandar Vučić, a to je projekat koji treba da nas nauči da smo bespomoćni. Nema nam pomoći. Taj projekat će vrlo brzo svakog odagnati od prilike da ostvari svoje ideje i talente. Da se ostvari kao normalno ljudsko biće. E, mi mu to nećemo dozvoliti. Nećemo mu dozvoliti da nas nauči da smo bespomoćni, ohrabrit ćemo se, odlučivati slobodno, govoriti i misliti i pokazati Srbiji da je promena moguća. Mirno, dostojanstveno, onako kako to rade normalni ljudi u svim uređenim državama na svetu, i onda će promena doći. A onda, onda ćemo otvoriti prave teme, Milice, onda ćemo pričati o onome što je ovde ljudima važno i vidjet ćete kako za vrlo kratko vreme ova naša državica postaje vrlo interesantna za život, ne samo onima koji u njoj sada žive, nego postaje interesantna za život onima koji su pobegli tragajući za boljim životom. Ja govorim o toj velikoj promjeni, jednoj novoj epohi koja će se desiti onda kada ljudi odavde prestanu da beže, a oni koji su pobegli počnu da se vraćaju. To je moguće. To je moguće. Hvala vam što ste ovih pet večeri bili ovde, bili uporni. Hvala ovim mladim ljudima koji će pokazati kako život može dobro da izgleda, kako energija može da se prenosi. Hvala svima koji učestvuju u kulturnom životu grada Šapca. Samo ću za kraj jednu brojku, neću da opterećujem. U Šabačkoj biblioteci ima 16.000 članova. Od toga 12.000 aktivnih članova. Na populaciju od 115.000 stanovnika, od čega polovina živi u gradu, to je evropski prosek. 10% i više ljudi koji čitaju knjige i članovi su biblioteke, to je evropski prosek. Vi živite u evropskom gradu. U gradu koji je rešio problem odnošenja smeća, koji je rešio problem otpadnih voda, koji je rešio problem zagađenja, u kome ljudi čitaju knjige. U takvom gradu živite. Tako treba da izgleda cela Srbija. Kada budemo to ostvarili, ne može niko da pokvari naš razvoj i napredak. Možda sam malo odužio, Milica, ali mislim da imao sam potrebu da se to kažem. Gledam vas malo ispod oka, ali nema vas. Nema vas. Imate pravo. Ja sam htjela, ali na ovo zaista možete kratko da odgovorite. Mislila sam da je odustanem, ali evo, mogu kratko. Čuli smo Nelu i Minju, važne žene na najvažnijim institucijama kulturnim u gradu. Koliko se vi trudite njima da obezbedite autonomiju? Dakle, vi kao gradski menadžer treba da obezbedite sredstva, čuli smo da su dobra. Koliko se trudite im dozvolite da one rade zapravo očigledno dobro, način kako one to žele? Pa ja mislim da to nije pitanje za mene. Najbolje da pitate Minju i Milicu, odnosno Nelu i Minju oko toga. Mi sad u ovom trenutku, pored toga što razgovaramo o važnim projektima u kulturi, razgovaramo i sa Marijom Ratković takođe o novim projektima koji treba da se deše u našem gradu i sa svim ostalim ljudima koji mogu da donesu jednu novu energiju u naš grad. A vi im verujete? Pored toga, u gradskoj upravi Šapca na najvažnijim pozicijama načelničkim se uglavnom nalaze žene. I to je dobro, mislim, to je, tako jedino može da funkcioniše. To je jako. Tako da je, to uopšte nije pitanje koje treba postavljati. Ovo je otvoren grad, ovde žive i rade ljudi otvorenog uma i otvorenog srca koji donose dobre odluke, zato danas stojimo ovde i pričamo o svemu tome.